Večeras u Narodnoj biblioteci Sveti Sava u saradnji sa Udruženjem istraživača Tragovi, promocija romana prvenca našeg sugrađanina Srđana Poljakovića Paramon. Pa evo, na početku jedna mudra misao Alberta Einsteina kaže: mašta je važnija od znanja. Koliko je, da li je mašta bila ključna da nastane ovaj roman? Pa u principu nije da nije bitno, ali nije da je ključ. U principu je pola-pola, realno rečeno. Mislim, svi romani su na neki način fikcije, to je izmišljotina, je tu bitna stvar. Da li je sada to stavljeno u prostor fantastike ili u neki svet slični našem realnom okruženju, u svakom slučaju je pisac kreator čitavog tog sveta i likova i svega, tako da je mašta neizostavna stvar. E sad, mašta završi jedan deo posla. E sad, posle toga, mora da se malo upotrebi znanje. U zavisnosti u meri koliko sad taj roman zahteva. Ja mislim da je za svaki žanr to neophodno. Roman spada u žanr epske fantastike. Kada govorimo o epskoj fantastici, živopisni likovi i uzbudljive teme, elementi fantastike, magijski rituali, svega tu ima, preplitanja neke imaginacije, stvarnosti. Čega ima u vašem romanu i kako je na kraju građena priča? Pa znate kako... Ja sam se trudio da nema previše magijskih elementa. Roman je fantastičan, mislim, više u nekom drugom smislu, više alegoričan, a odnosi se prilično, čitaoci su to uglavnom uspeli da zaključe, da je to neka hrišćanska alegorija. E sad, pošto smo mi, pravoslavna zemlja i deklarišemo se kao pravoslavci, onda te stvari za nas ne treba da budu fantastične. To što ljudi u ovom, na primjer, mom romanu ili u sličnoj nekoj literaturi nalaze kao fantastično, u hrišćanstvu je normalna pojava. Evanđelje je prepuno tih fantastičnih motiva. Isus podiže mrtvog Lazara koji je 4 dana mrtav već. Na drugom mjestu imamo horor scenu gde on isteruje demone iz posebno tog čoveka i steruje ih uz krdo svinja koje odjuri u vodu. Mislim, užasna scena. Sama scena velikog praznika koji svi praznujemo, preobraženja, gde on zasija u svojoj suštini, u svetlosti koju ljudi ne mogu uopšte ni da gledaju svojim očima, iz ugla tog gledanja je fantastično. Ali mi se deklarišemo kao pravoslavci. Ali zla smo zaboravili da su pravoslavci hrišćani. A samim tim, ako smo hrišćani, naravno to nije neka fantastika, a u principu tako i neki ti motivi u tom romanu ljudi lako prepoznaju, na primjer, te alegorije koje su tu na neki način kao skrivene, ali lako se prepoznaju. I imao sam dosta tih komentara ljudi koji su iz crkve, koji kažu: pa i nije ti onaj roman nešto naročito fantastičan. Mislim, nema toliko čarobnjaka, magije, vila i tako tih mitoloških pojava. To sam maksimalno izbjegavao, jer ja mislim da je to preterano zloupotrebljeno. Nego sam samo upotrebio jedan taj segment fantastike koji mi daje više slobode. Mogla je to da bude priča o pohodu jednog ratnika, i bez ikakvih fantastičnih motiva. Ali ako se setimo pesama o Kraljeviću Marku, mnogo su lepe one pesme gde se pojavljuju likovi fantastični, nerealni, kao što je, na primjer, Musa Keseđe sa 3 srca, ili onaj Balačko vojvoda s 3 glave u pesmi Ženitbe Dušanova. Znači, tako da, eto, to je... Ja mislim da je kod mene taj toliki udeo fantastike u romanu.
Ono što epska fantastika dozvoljava, to je to da se meša izmišljen, zapravo stvarni i tajanstveni izmišljeni svet. Videte negde u prošlost, 9. vek, jedan deo istorije koji nam praktično ostao nepoznat. Jeste, to je okvir za radnju romana sam pronašao tako što sam uzeo jednu istorijsku mapu sa sajta istorijskih mapa koju ne uređujemo mi, nego to je, ja ne znam, mislim, ko tačno stoji iza tog sajta, to je međunarodna neka organizacija koja ima sve te klasifikovane istorijske mape i tu se nalazi ta mapa Evrope s početka 9. veka gde se vidi otprilike da Sloveni zauzimaju čitav centralni deo Evrope i tim klinom dole vrlo neprijatno udaraju u tadašnje Rimsko carstvo. I tu su negde i ovi današnji zapadni narodi koji danas čine ove moderne zapadne države, gore u zaleđu su prošli već tamo gde jesu i danas. Ja sam uzeo tu sliku, tu mapu, imao sam neke predloge da mapu ubacim i u roman da bi se ljudi lakše snalazili, ali to, eto, možda nekom u sledećem izdanju, ako Boga. I to je uzeto kao neki, to je u principu mapa naroda, neka istorijsko-etnološka mapa, uzeto sam kao okvir da postavim radnju romana. E sad, tu se nadovezuju i junaci, stvari narodi kojima oni pripadaju, njihova imena, kako su nastala, isto u vezi sa tim. To je malo donekle skriveno, ali lako prepoznatljivo. Vaš roman Prvenac, zašto je zapravo nastao? Da li je nastao kao vaša potreba da ne odustanete od snova? Gde ste se negde kad ste se našli pred, kako bi ranije rekli, pred praznim papirom? Koji je motiv čitave ove priče? Pa eto, ja sam u principu imao tu neku ideju kao možda dete, šta ja znam, da bih nešto mogao time da se bavim. I ono što je me najviše vuklo na tu stranu je to što sam bukvalno, ako postoji preterano čitanje, ja sam taj. Upravo to, dobri pisci su i dobri čitaoci. Jeste, pa bilo je ovde prošli četvrtak, odlično knjižno veče, bio je profesor Sava Damjanovi, pričao o tome, baš je pričao o profesoru Zoranu Živkoviću, koji je rekao nema lepo pisanja bez čitanja. I onda valjda to čitanje daje neku ideju uopšte i potrebu da sad kao i ti nešto pišeš. I onda sam ja, vjerovatno se rodila ta neka ideja u povoju, pa se razvijala vremenom. Sad, ja nisam čitao samo taj žanr, naravno, to je bio jedan od možda 20-30% romana koje sam čitao su iz tog žanra, ali mi je ostalo, ali na primjer, opet svima nam ostaju iz detinjstva bajke. Ovo je u stvari jedna, na neki način, bajka podignuta na nivo romana, beletristike, bajka. Sećamo se svi, baš Čelik, Čardak ni na nebu ni na zemlji, Biberče, sjajne bajke, pa onda ta narodna epska poezija i tako dalje. I onda, kad ti treba da, mislim, zbog toga sam se na neki način, mislim, najviše zbog toga upisao i na taj fakultet srpski jezik i književnost, filološki u Beogradu, i da bih možda sutra kao postao pisac i i onda sam se zato možda opredelio da ima te elemente fantastike, jer mi daje više slobode. Kad pišeš roman, kreiraš nešto novo, neki novi svijet, neke nove likove, nepostojeće i šta ja znam, to je malo, sad da kažem tako, igranje Boga, ti stvaraš nešto, stvaraš neke ljude, i tako dalje. I onda kada malo, i kada u tom žanru pišeš, onda imaš baš slobodu. Mislim, stvaraš jedan svijet, ovako moraš da spakuješ to sve u svijet koji te okružuje. A ovako ne moraš.
Da li je ostavljen prostor za neki nastavak ili možda tinja neka nova priča? Pa ima tu neka ideja u nekom nastavku tog romana, mislim, koja se pojavila još u toku pisanja tog. Međutim, šta znam, nekako vreme je takvo, velik je to trud, a sad, ne znam sad kada se izvažu taj trud i rezultati, da li je to opravdano. Vidjet ćemo, pokazat će vreme, možda, ne mogu da kažem ništa sada. Kažem, ideja postoji. Malo je ovaj roman u nekim delovima nedorečen, namerno sam tako ostavio. Pored autora u programu su učestvovali Vojislav Veselinović, predsednik Udruženja istraživača Tragovi, a odlomke iz knjige čitala je učenica 8. razreda osnovne škole Milan Ilić Čiča, multitalentovana Irina Teodosić.